Poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Rodoljub Šabić naredio je Republičkom geodetskom zavodu da obustavi snimanje građana u prijavnim kancelarijama, kao i prenos tih snimaka putem interneta, takozvanim live streamingom, saopšteno je danas iz službe poverenika. U saopštenju se podseća da je poverenik prethodno upozorio zavod, ukazujući da je takva obrada podataka nedopuštena, ali da zavod nije postupio po tom upozorenju, već je preko medija saopštio da nije postupao suprotno zakonu sa namerom da poboljša poslovni proces, informiše građane o broju prisutnih i spreči gužve u prijemnim kancelarijama.